Miki vređa Dejana, ne veruje da je Aleks njegova prava ljubav, pa šokirao odlukom koga nominuje. U toku je emisija nominacija, a zadrugari imaju priliku da biraju koga će sačuvati, a koga poslati u izolaciju. Između Dejana Dragojevića i Aleksandre Nikolić, Aleks, koje je za svoje potrčke postavio ovonedeljni vođa Marko Janjušević. Voditelj Milan Milošević dao je reč Mikiju Đuričiću: ja moram da kažem da su svi mislili da ja imam nešto protiv Dejana, do duše i mama, nervira me to njegovo jurcanje za kupovinom, hranom. Sećam se jednom kada je David jurio za Subotićku, ali ovaj ga pretera i mene to nervira, a svi mi to prenose. U odnosu sa Aleks je okej. Sa druge strane, Aleks, ona je meni okej. Dugo je znam, ali joj zameram što je radila neke stvari koje ti nisu bile potrebne, ove operacije, da stavljaš to, ne treba ti. Bilo mi je drago kada si upisala fakultet, ali sada vidim da se sprdaju sa tim. Dok je vama dvoje lepo, meni je lepo. Pozitivni ste, srećni ste, tu sam za vas, šta god da vam treba. Ja osjećam se kada je Dejan preplivao jezero. Nadam se da je dobar Dejan, a nadam se da nećeš ispasti džukac. Ako si ovo pravi ti, drago mi je, a ako nisi, svaka ti čast. Nadam se da će Aleks pokazati da se promenila. Nominujem nju, rekao je Miki. Miki je nominovao Aleks, rekao je Milan, a onda ga je Miki prekinuo: šaljem Dejana, ipak Aleks duže poznajem, predomilsio se Miki. Za najnovije vesti iz realitija i estrade kliknite subscribe, like i zvonce. Svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.